Majka! Majka! Vidi koga sad ti? Što me nazva? Indra, si ja piška i stavi brzo. Šta ti donesem? Piška iš za kosa, ajde. Sad ću s tom kosom da radiš, Sofija. Teškir. Evo. Da mi se puni, on je telefon, punjač. Kada se kupaš? Na terenu da nije dozvigao kuru. Jel ne treba Sofija ovdje bacimo? Pa ga ja se ne znam. Ali kako je? A baci ga će. Da bacimo šupu za pot. Sad će dođi da slonim te dojdite. Sofija. Thank you.
Majka, ajde kupaj se. Yeah.